ovo što sam video, ja sam prezadovoljan. Maltene su se stvorili uslovi da ovde dođe i streljačka reprezentacija Srbije. Znači, svi preduslovi su stvoreni i ja mislim da ćemo u narednom periodu sa kolegom iz streljačkog kluba Lukanjac iz Pirota da dogovorimo i neke pripreme reprezentacije. Očekujem i da će se kandidovati za neko veliko takmičenje. Zadnji put je 2009. bilo ovde prvenstvo Srbije. Strelci i dalje pripričavaju to takmičenje. To je bilo prvo takmičenje sa novčanim nagradama, sa robnim nagradama, tako da sve u svemu ovo je fenomenalno što se u ovom delu Srbije otvorilo ovako streljana. I sledeće srede putujemo za Norvešku, Hamar, imamo evropsko prvenstvo koje je prvo u nizu ove godine, zatim slede dva svetska kupa u Riju i Baku, potom ide evropsko prvenstvo isto u Baku, pa svetsko prvenstvo u Kairu, to je prvo, da kažemo, takmičenje u Srbije, u svetu, gde se kvote dodeljuju za Pariz i očekujemo da naša reprezentacija već na tom takmičenju ostvari prve norme za olimpijske igre u Parizu.